Osnovna škola Sveti Sava jedan je od organizatora predavanja koje će biti održano u petak u dvorani Park. Predavanje je namenjeno roditeljima i prosvetnim radnicima, a održat će ga dr. Ranko Rajović, autor NTC programa. Kako je ovo sve zamišljeno, reći će nam direktorka Osnovne škole Sveti Sava u Aranđelovcu, Milica Jovanović. Ja najprej bih želela da izrazim zadovoljstvo što imamo prilike da sarađujemo sa NTC-om. Naime, u prethodnom periodu njihove radionice za učenike školskog uzrasta održane su u prostorijama naše škole. To nam je dalo prilike da se upoznamo i sa realizatorima radionica. Tako da, prosto u jednom trenutku kada je došlo do toga da će se organizovati NTC kviz za osnovne škole u Aranđelovcu, razgovarali smo na tu temu. NTC kviz se organizuje u petak u dvorani Park, Centar za kulturu od 19:00, nakon predavanja profesora Ranka Rajevića. Učestvuju 4 gradske škole, od kojih je jedna naša osnovna škola. I prosto to je prilika da se upoznamo malo više sa tim kako funkcionišu te NTC radionice. Svi oni koji su uspeli da se prijave za predavanje profesora Rajevića imaće priliku da čuju nešto više uopšte o tome kako funkcioniše današnje društvo i kakav uticaj imaju na decu i ove moderne tehnologije i prosto šta možemo svi mi da učinimo da nešto popravimo u ovom društvu. Tako da svakako je ovaj NTC kviz i pre toga predavanje profesora Rajevića izuzetna prilika da od nečega počnemo. Ono što smo mi za sada uradili jeste da smo izložili rezultate istraživanja i savetu roditelja i učeničkom parlamentu, nastavničkom veću i svako je prosto, da kažem, ne mogu da kažem, dobio zadatak, ali zamolili smo sve da zajedno pokušamo da pronađemo rešenja, da svaka od ovih grupa da svoje predloge kako bismo smanjili upotrebu telefona kod dece i kako bi naučili decu i učenike kako pravilno da koriste i koje su to prednosti upotrebe mobilnih telefona. Mi polazimo od toga da je ovo 21. vek, da prosto savremene tehnologije su i budućnost i sadašnjost, ali samo ukoliko se pravilno koriste, ukoliko one služe za neku razbibrigu i ukoliko po nekoliko sati dnevno provodimo na telefonu zato što ne znamo šta ćemo drugo, onda smo u problemu. Kako su se pokazale radionice Nikola Tesla centra? Kakve su rezultate dale? Pa znate šta, radionice su za učenike iz svih škola. Postoji radionice za učenike predškolskog uzrasta, one se realizuju u predškolskoj ustanovi Duga i prosto to je negde njihova oblast i na njihovom nivou. Ono što je vezano za škole jeste da učenici drugog i trećih razreda u 4 osnovne škole u Aranđelovcu će učestvovati na NTC kvizu koji je od 19:00 u dvorani Park u petak, tako da eto imaćemo priliku da vidimo i rezultati šta je to što su učenici uopšte naučili i koje su prednosti NTC učenja i programa.